Sme sa hoci dogovorili, sme imam mokato. Ta se dereš ti. Kome? Vi, ti. Htela sam da vam javim da morate sutra da otkažete kabare. Gagi je bolestan, ne može da igra. Šta misliš da si ne za meni? Da li znate zašto Dagi toliko pije? Kako da ne znam, on ima 40 predstava mesečno. Gledaj ovaj primer svog krvološtva. Tata, čekamo te celo veče. Laki, imao sam predstavu sive. O, ofesori, o krance balilin filden kreze. U nemačkom da govori nešto. Stvarno si preterao, Daki. Ovo prevazilazi sve granice. No, šoro, tri dana. Da li mi unosite dovoljno tečnosti u organizam? Pa sve unosim. Viski, pelinkovac, pivo, vino. Ali to je lakomisleno. Kaži, Dragana. Dagi. Ma znam tekst, čoveče, nego samo jutros. Ma znaš, djavo. Eto, kaži. Delirium tremens, alkoholno ludilo. E pa ne može. Ne možete svi odjednom biti bolesnici. Nisam verovala da je on još sposoban. Pa za seks. Pitam šta je, niko ne zna. Te šlog, te... U redu, slobodni ste. Ne. U stvari, ostanite. Gospodine, probudite se, ajde. Gospodine. Onaj glumac, bog te.